Dobrodošli u novi video, danas pravim proteinski hleb. Za početak nam treba jedna šolja žutog leća i vode dovoljno da prelije preko leća. Tako treba da odstoji 2-3 sata. Kada su leće omekšale, procedimo ih i stavljamo u blender. Dodajemo 2 jaja. I 200 ml jogurta. Pretplatite se na kanal za još dobrih i ukusnih recepata. Jednu kašičicu soli. Jednu kesicu praška za pecivo. I 100 ml ulja i to sve izblendiramo. Kada se sve lepo izblendiralo, izlijemo smesu u kalup za hleb obložen papirom za pečenje. Ako volite susam, možete posuti i malo susama i staviti da se peče na 180 stepeni i oko 45 minuta. Kada je gotovo, ovako treba da izgleda. Pretplatite se na kanal za još dobrih i ukusnih recepata. Stavimo ga malo u čistu krpu da odstoji pola sata.